da, razumem. Svaka promena vlasti ima smisla ukoliko će ona doneti neki boljitak. I na tome treba raditi. Ali ako te njihove, iz tih njihovih podela, one postoje, i po tim, najviše postoje po ličnim šavovima, da vam kažem. Po šavovima ličnih interesa. Eto, to vam je, ovaj, sebe navodim kao nekoga ko je u to upućen i prati, i je dokaz za to, ali drugom nekom prilikom. Dakle, ukoliko će ta promjena vlasti zbog njihovih podela neće dovesti nikog boljitka, čemu menjati onda? Ja sam sigurno poznat i prepoznat kao predsednik opštine iz Plane, dugi niz godina sam bio, da koji nikada nije komentarisao palanačke prilike. I kako sam bio direktor javnog preduzeća i predsednik opštine, mislim se 7 predsednika opštine promenilo u tom periodu. Sa svima sam sarađivao, nikada nisam komentarisao palanačke prilike, nisam imao fair odnos od svih u tom nekom periodu, ali dobro, to sada nije toliko ni važno. To je samo da kažem kao predsednik izvršnog odbora i nekog ko predstavlja i stranku i u Smederevskoj Palanci, koja ima i odbornika Dejana Petrovića u Skupštini opštine, da će ona biti konstruktivna u odnosu na potrebe građana. Nećemo učestvovati u tim sukobljavanjima, unutar stranačkom ringu Srpske napredne stranke. Srpska napredna stranka je generalno u celoj Srbiji prevarila narod i ona sada treba da objasni narodu kakav problem postoji. Razumete? To je. DSS i u Velikoj Plani i u Smederevskoj Palanci će tu biti konstruktivna, vidjet ćemo kakav će rasplet biti. Ali DSS neće biti služiti za potkusurivanje, niti podržavati istu politiku različitih ljudi. Ako se nešto bude menjalo u politici vođenja komunalnog, društvenog u Smederevskoj Palanci, a DSS bude bio, kako bih rekao, preporučen i pozvan, on će učestvovati u tom. Ukoliko treba da se promene nosioci funkcija, a da se nastavi sa istim, pa DSS ne želi u Smederevskoj Palanci, niti u Velikoj Plani, takođe, da snosi odgovornost za pogoršanje situacije. Dakle, u Velikoj Plani, kao i u ostalim opštinama, Velika Plana je... Hoćete reći da neće moći da se dogodi situacija kao što se desilo u Palanci? Ne, vidite, mislim, nije to sad toliko ni važno. Moguće da se dogodi, moguće da se i ne dogodi, bitne su posledice toga, i jednog i drugog. Znate, Velika Plana je sada, kao što su i mnoge druge opštine, taoc unutar stranačkih sukoba u Srpskoj naprednoj stranci. Kao što je Srbija taoc unutar stranačkog s jedne strane, s druge strane unutar koalicijonog sukobljavanja u vladajućoj većini. I u Velikoj Plani toga ima, i na nivou države, vi bolje znate u Smederevskoj Palanci, ali vidimo da tu nešto sigurno nije u redu, čak ni među njima. Tako. I da ima smisla samo ukoliko ljudi koji hoće nešto da promene, onda treba da dobiju podršku naroda, bez obzira da li su ova ili ona stranka. Treba dobiju. Ako oni veruju u to da mogu da promene, onda ih treba podržati. Možda će se prevariti u toj veri. Možda će vidjeti da ne mogu da promene sve. Ali je to jedan kvalitet da čovek koji je preuzeo neku odgovornost na državnom, na lokalnom nivou, koji hoćete, ako veruje da može zaista nešto da promeni, tog čoveka treba podržati. I DSS će tu tražiti svoju poziciju. Za Veliku Planu neće biti dobro ako ostane ovako. Eto, to želim da vam kažem. Nažalost, zato što će danak na kraju platiti građani. Ja ne želim da vlast u Velikoj Plani i naprednjačka, bez obzira što je naprednjačka, da bude neuspešna. Jer oni su sledeći na redu da padnu sa vlasti. Pitanje je kada i koje će posledice biti. Sa vlasti ne može da padne onaj ko na njoj nije. A svako ko je bio na vlasti je sa vlasti pao. Na izborima ili ne znam drugi način, ima različiti primora. Tako je da. Ja sam bio na vlasti i smenjen sam u Skupštini. Zahvalio sam se građanima, njima poželio sreću, ponudio saradnju i vratio se kući sa decom da igram, ne ljuti se čoveče. Razumete? Dakle, nema tu nikakve barijere. Ja bih želeo da oni budu uspešni. Ja sam se ostvario na lokalu, na toj funkciji. Bio sam najduže od kako je Velika Plana osnovna, bar do sada. Znaćemo šta će dalje biti na toj funkciji. Mnogo toga smo uradili. Nismo se bavili šminkerajem. Radili smo suštinske stvari koje se ne vide. Radili smo infrastrukturu, jednu bazu, jednu osnovu, koja sada daje mogućnost da se nešto na zemlji gore vidi. Da se šminkaju fasade, se šminkaju ulice, trotoari i ostalo. Tako da nemam se čega stideti, a voleo bih da i ova vlast bude uspešna i da se više okrene potrebama, da se okrene komunalnim, infrastrukturnim i potrebama ugroženog stanovništva. Da pokuša da promeni karakter vlasti, ovaj rđave karakter ove vlasti, jer za nosioce funkcije imate ljude koji ne motivišu mlade ljude niti da se bave politikom, što nije dobro, da se razumemo,
niti ih motiviše da ostaju u ovim sredinama. Sve više ljudi odlazi, odlazi iz Srbije. To je generalno problem. Nije se to sada pojavilo. Imam jednu konstruktivnost u svemu tome. Taj proces, on se razvija. Ali je sada zaista dobio neke razmere koje ne mogu da se kontrolišu. Ja bih volao da ova vlast može da se pohvali i da kaže da, otkako smo mi, ali posle čak 5 godina, pazite, dakle, to nije od juče, posle 5 godina mi smo uspeli makar tu tendenciju da usporimo. Pa umesto 20.000 odlazi 19.500 u Srbiji godišnje. Što je umesto 15.000 odlazi 30-40.000 ljudi, odlazi iz Srbije. Što je sada u to nekako posljednjem periodu ubrzano. Tako je, to je sada galopirajuće, to je sada galopirajuće jedna tendencija koja nema naznaka da će se zaustaviti, znate. To je, Srbija je zaista fenomen, ali zbog vlasti, zbog sistema, naravno da redovni predsednički izbori, sad imamo redovne predsedničke izbore, posle 5 godina, oni treba da budu raspisani 1. ili 2. marta, po zakonu. 90 dana pre isteka mandata predsednika države. Sad samo ne znam da li se u mandat računa dan kad je polago zakletvu, 31. maj, zato kažem 1. ili 2. Ako ga računaju, onda je 1., ako ga ne računaju, onda je 2. mart. I tada po zakonu treba budu raspisani. A kod nas redovni izbori izazivaju vanrednu situaciju. To je neverovatna stvar. Zašto? Zbog sukoba unutar Srpske napredne stranke. I zbog toga što Toma hoće da bude predsednik države, a Vučić ne bi hteo da Toma bude predsednik države. Razumete? I zbog toga mi sad imamo problem. Opozicija kao opozicija učestvovaće na izborima, imaće svoje kandidate, podržavaće se, neće se podržavati. To je sad problem opozicije. Da li danas Srbija ima bilo kakav problem zbog opozicije? Vi danas imate toliko kritike sa medija, kritike upućene opozicije, ne kažem opozicija ne treba kritikovati. A toliko kritike imate da mi ne možemo se odbranimo od kritika vlasti, opozicije. A u stvari, ili njihovih pratećih medija, organizacija, nevladinih, bot sistema i tako dalje, to što je već poznato u Srbiji. I danas, kakvu štetu ima jedan običan građanin koji sada ide da čeka da reklamira račun za struju, ni kriv ni dužan dobio uvećan, govorimo onima na koje se to odnosi, kakve veze sa tim ima opozicije? Sada, razumete? Znači, sve problemi i sva zla i nesreće i loše posledice potiču od vlasti. Kaže, ima nasleđe neko, imamo neko nasleđe. Kad ste se kandidovali, je li bilo nasleđe loše? Šta da vam kažem danas? Javni dug, od kako je ova koalicija na vlasti, 2012. godine, odnosno dug prema bankama i međunarodnim finansijskim organizacijama, je dupliran. Znači, sa 15 je došlo na 27,8. Samo u ovom mandatu vlada se zadužila nekoliko milijardi od početka, od jesenas, od septembra meseca. Razumete? Vi uzmete milijardu od Ujedinjenih Arabskih Emirata za budžetske potrebe. Znači, niste uzeli milijardu da napravite autoput, niste uzeli milijardu da napravite bolnicu, niste uzeli milijardu da napravite 10 fabrika vode u Srbiji, na primjer. Ova naša košta 10 miliona eura. Znači, uzmete 100 miliona i napravite 10. Ali uzmete milijardu, možete napravite 100 takvih fabrika. Razumete? U Vojvodini, u 38 opština, u 40 nekoliko, u 38 je neispravna voda za piće. Razumete? Beograd nema nikakav sistem za prečišćavanje otpadnih voda. Šta je Beograd? Da zagađuje Savu i Dunav. A radi se fontana, na primjer, ova, kako se zove, muzička neka fontana i tako da. Ništa protiv. Ja volim taj urbani mobilijar, to je lepo. I sam sam se trudio da u Velikoj Plani uvede nešto novo, malo cveća, malo nekih fontanica i tako dalje. Ali morate to, što bi rekao Kirjanja Sosmeru, da radite, pa da doživite velika slava. E tu nema sad, tu nema te ravnoteže. Mi ćemo, Vučić će ove izbore, Vučić će ove predsjedničke izbore izgubiti. A ako se kandiduje Toma Nikolić iz Srpske napredne stranke, izgubit će ga Tome Nikolića. Zašto? Zato što je to Vučićev ustupak. I sve ono što on učini kao ustupak znači da on gubi. Ili će izgubiti od opozicionog kandidata. On jedino im smanjuje šanse da izgubi izbore ako se on sam kandiduje. On se postavlja pitanje, pa vlada je izabrana u avgustu mesecu.
do raspisivanja izbora, eventualno parlamentarnih izbora, ako se kandiduje za predsjednika, će proći 6 meseci. Se postavlja pitanje, izvinite što tako da kažem, majstore, zašto si se kandidovao, zašto si vodio na prevremene parlamentarne izbore 2016. godine, posle godinu i po dana, ovo 2014. Dakle, godinu i po dana, dobio si većinu i sada ideš na izbore ponovo samo zato da bi ti pobedio svog unutarstranačkog kandidata. I to je jedini način da on pobedi Tomu, jeste da se on kandiduje. Razumete? Svakako. Ako se on ne kandiduje, a kandiduje se Toma, znači od svog kandidata gubi, tako što se povlači. Ja smatram da bi katastrofa bila za Srbiju, da pored tolikog uzurpiranja vlasti od strane jednog čoveka, predsjednika vlade, Aleksandra Vučića, na svim nivoima, uzurpiranje u toj ličnosti još jedne funkcije predsjednika države je bila katastrofa za ovu zemlju. I ja smatram da to nije dobro. A da li će od toga doći, zaista ne mogu da znam. Dobro, od mene, niti od vas, niti, da, ne znam, od opozicije, ne zavisi kakve će oni poteze povući. Može da se nasluti da je vlast itekako zabrinuta za ishod ovih predsjedničkih izbora i da te manevre pravi, da čak može se desiti da raspišu izbore pre nego što im je vreme, da bi raspisali na Sretenje, da možda čak izbori budu 19. ili ne znam 20. nekog marta, ali ako idu na martovske izbore za za predsjednika, mislim da je već kasno da raspišu i parlamentarni izbor. Okay. Ja lično priželjkujem, govorim lično, dakle to su moje parlamentarne, zato što će one sigurno pokazati da podrška na koju se poziva vlast, da to uopšte nije tako, da će dobiti znatno manje poslanika, kao što je dobio manje poslanika i 2016. odnosno 2014. godine. Kako bi to preko 30, sada poslao? Preko 30 poslanika. Teško je to sada u detalje predvideti, ali bi sigurno vlast bila slabija posle parlamentarnih izbora. Ja ih priželjkujem. Lično volio bih da budu, kao građanin ove zemlje. Naravno, budem ništa u politici, da se razumemo, ali smatram da trenutno jedini uslov za kakvu takvu perspektivu i sreću ovoga naroda jeste podhitno smena Vučićeve vlasti. Mi imamo kandidata Aleksandra Popovića, smatramo da je kandidat, ceneći njegove lične kvalitete, ceneći njegovo iskustvo, imidž i nadležnosti predsednika, smatramo da je Aleksandar Popović od ovih koji se pronosi najbolji kandidat. Neću uopšte da dozvolim da se upoređujem sa Tomom Nikolićem, da se razumemo, a neću dozvolim da upoređujem sa nekima drugima. Smatram je jedan pošten odnos, da je svestan duboko šta znači funkcija predsjednika države. Nas je Tomislav Nikolić osramotio kao narod u inostranstvu, imali su prilike građani da vide na nekim snimcima, imali prilike svakodnevno da vide, osramotio nas je u svetu, osramotio nas je u državi, nepošteno je vodio taj posao, u javnosti se izdaje za, ne kažem protivnika, već nekoga ko sa rezervom podržava Vučićevu vlast, što apsolutno nije tačno. Evo, poslednji i njegov odlazak čak u Brisel jeste takođe jedan od uslova koje Vučiću morao da ispuni, da jednostavno on je potpisao sa Vojislavom Koštunicom za podršku koju je dobio, on je potpisao obećanje, sporazum da će u EU se tražiti referendum, da neće ići dalje u potpisivanje briselskih sporazuma, da će čak šta više ono što su radile demokrate pre njih, da će se preispitati i poništavati. Dakle, on je sve pogazio, tako da Tomislav Nikolić ne zaslužuje da bude predsednik države, a ako bi Aleksandar Vučić, to je bila velika šteta. Mi se pripremamo za izbore, promovisat ćemo naš pristup, smatramo da mi imamo opozicioni odnos prema vlastima sada na ovim predsjedničkim izborima i na parlamentarnim, ako bude bilo. I uopšte sada ne treba građani da budu zabrinuti šta će biti sa DSS-om. DSS će se boriti sa svojim idejama i za svoju poziciju i na mesto na političkom tržištu u Srbiji, ako tako mogu da kažem. Ali od toga šta će biti sa DSS-om, daleko važnije šta će biti sa Srbijom. Znate, a ja sam vam rekao, Toma ne treba da bude zato što ne zaslužuje, a Vučić ne treba da bude zato što je to opasno za Srbiju. Vučić danas u jednom intervju kaže Srbija je bezbedna zemlja, najbezbednija u regionu,
a posle podne na otvaranju neke fabrike kaže Srbija je u opasnosti. Jeste Srbija u opasnosti, ali iznutra. DSS je i u velikoj, u Smederevskoj Palanci imala u ranijoj, u ranijem nekom periodu određene turbulencije, to je, mislim, je platila danak tome. Ja Dejanu jako verujem, mislim, njegove namere, on veruje, voli Smederevsku Palanku, volo bi da, čak i to nedavno na nekom intervju od nekog vaših medija i rekao, da bi voleo da okupi ljude koji nisu frustrirani politikom, ja to sada prevodim, kako bih rekao, na svoj neki rečnik, da koji su opterećeni, kojima je životno stalo sudbinski da budu na funkcijama. I da svojim kadrovima pokrene, verovatno. Jeste, i da, i mislim, Dejanov profil ovakav kakav je on, koji je jedan pošten čovjek koji obavlja svoj posao profesionalno u školi, s jedne strane, s druge strane, bavi se i privatnim poslom, dakle, non stop je angažovan, izdržava porodicu, pomaže i druge ljude. Upoznao sam ga i shvatam koliko voli Smederevsku Palanku. Mislim da je on jako koristan i ljudi koji će okupiti su jako korisni Smederevsku Palanku. Ja ću sigurno biti od pomoći i od koristi onoliko koliko se od mene bude tražilo. Ja volim Smederevsku Palanku takođe kao prvu komšijsku opštinu. Kako treba, tu sam rođen. U Smederevskoj Palanci, da. Mislim, ja moram otvoreno da kažem, ja sam optimista, nisam lažni, ovako, bar sebe tako pokušavam da formatiram. Opredelio sam se da živim u Srbiji, razumem ljude koji odlaze iz Srbije, ne opravdavam to. Ali, bih voleo da Srbija bude zemlja... Možete čak i reći beže iz Srbije, da, ne, baš eto, da ne da odlaze. Eto, ne moram ja sve da kažem. Pa dobro. Da, voleo bih da se to promeni, jer uz dužno poštovanje, baš je to prava reč, starijih ljudi u Srbiji, dakle, neću da upotrebim reč penzioneri, ono, koji nisu penzioneri, a tu su, koji su, kako bih rekao, u životnom, ovom, kako se kaže... Trećem dobu. Da, životnom nekom zenitu i profesionalnom i tako dalje, da ostaju tu, ali Srbija je potrebna perspektiva sa radno sposobnim stanovništvom. Razumite, mi ostajemo bez radnog poslovnog stanovništva s jedne strane, s druge strane, radno sposobno stanovništvo koje ostaje u Srbiji. Dobar deo je u beznađu. I to je proces jedan koji sada produbljuje. Iz tog beznađa reaguju tako što kažu, pa neću da izlazim na izbore, svi su isti i tako dalje. Ja smatram da, ja se ne nadam da će biti bolje, ja se borim da bude bolje. I da malo više prebacimo tu nadu na borbu, kako bih rekao, onda će sigurno biti bolje. Onda znamo da će biti bolje, ako se budemo borili. Ako se samo budemo nadali, i ako samo budemo verovali u ovo što nam vlast priča, onda sigurno neće biti bolje. Dakle, ne postoji ni jedna tendencija koja potvrđuje da Srbija ide u dobrom pravcu, osim što vlast priča. I osim što bivši političari iz evropskih, zapadnih evropskih zemalja dolaze ovde i pričaju kako je Srbija na dobrom putu. A sve u svojim zemljama, u njihovim zemljama se radi kontra od ovoga što radi Srbija. Sada se postavljam pitanje, kako je moguće da ambasador Velike Britanije, koji zastupa zemlju, koja izlazi, dakle ona je već preduzela korak, je posle referenduma, ne znam, vlada, pa Ustavni sud, pa sad parlament će izglasati, prve korak je ka izlaske iz Evropske unije, znači oni se ne preispituju. A inače, britansko društvo, veoma podeljeno po tom pitanju, znate za problem Škotske i referenduma itd. To je jedna razdana tačka koja produbljuje podelu društva. I bez obzira na to, britansko društvo ide u tom pravcu. I sad, ambasador te zemlje, ili Davenport, ambasador Evropske unije, tako kažem, šef delegacije Evropske unije, nas ubeđuje da je Srbija na dobrom putu. I to uopšte, da to neko normalno može da shvati. Razumete? Srbija nije na dobrom putu ako se slepo drži evropskih, evroatlantskih integracija. Srbija treba da sarađuje sa svima, Srbija treba da preispita ono što je do sada radila. Međutim, već sa tim će biti veliki problem. Sad ćemo objasniti zašto. Jedan od najvećih problema, izvora problema Srbije u ovom trenutku, ako se nastavi biti u buduće, jeste lična zavisnost voćstva, političkog državnog voćstva Srbije od zapadnog sveta. Dakle, u pitanju lična zavisnost. To su angažovana lica, ih su ljudi doveli na vlast. Su tome čestitali pobedu
dva sata pre nego što su izbori završeni. Razumete? Dakle, oni su angažovana lica i ova vlast je namesnička. I ako tako budu nastavili da rade, u Srbiji će biti sve gore. Znači, Srbija mora se otrezniti, ona treba da sarađuje. Ali moramo da uzmemo u obzir i ograničenja koje su nam postavili. Za 27 milijardi imamo duga. Razumete? Svako nov ko bude došao, imaće veliki problem da servisira dugove, zato što će biti pod pritiskom i Međunarodnog monetarnog fonda, i ovih međunarodnih finansijskih organizacija, i mnogih drugih političkih centara. Znači, Srbija se uvodi u zavisnost da i kad se bude promenila ova vlast, da neko drugi ko bude došao, da će imati problem da napravi neki zaokret. Zato je interes da ova vlast traje što kraće, ako ona već neće da promeni, ako već neće da promeni politiku. Što sam sigurno? To je sigurno da neće se desiti. Da. Eto tako, mislim, sve ovo što se dešava i sa računima i sa ostalim problemima, znate, ja postavljam pitanje, sad je problem u računu, u decembarskom računu. Izvinite, a ko garantuje da nije problem sa novembarskim računom? I sad kao, izvolite, reklamirajte račune, to što smo mi svesno, da ne kaže namjerno, zaračunali na veću potrošnju, raznim trikovima, vi sada izvolite po ovoj zimi, dođite i reklamirajte račun. Pa ćemo mi vidjeti šta ćemo sa vašom reklamacijom. A šta je sa onima koji ne mogu da dođu? Šta je sa bolesnima? Šta je sa ljudima koji su na putu pa ne mogu da budu tu? Znači, brad neće biti. Ali molim vas, ko garantuje da nije problem sa novembarskim računom? Ko garantuje da nije u oktobru? Ko garantuje da nije u avgustu? Neka su i manje tada računi. Ja verujem, na osnovu ovoga što oni rade, da oni više kradu narod leti nego zimi. Zato što zimi, znate, se to više primeti. E tako, troškovi pa onda kroz račun. Inače, leti kad je manji račun, onda više kradu tada. Ko nam garantuje da se tada ne krade? I čime treba da se zadovolji ovaj narod? Izvinjenjem koje je direktor Grčić uputio, ja se našim kažem Grčić bez Grča na licu, uputio premijeru što je pokrao narod. Što je izvinio narodu. A narode, izvolite pa reklamirajte vaše račune. Razumete? I smenio je nekoliko direktora tamo. A on je znao da to rade. E sad ih je smenio da bi spaso čast premijera. I svoju, naravno. Evo, ja sam preuzeo reagovao. Da li se to dešavati sledeći put? Razumete? To su strašne stvari. Da li mi sad treba da zamišljamo na kojim još poljima nas krade država? Razumete? Oni neće vratiti plate i penzije. Na ni nivo. Oni neće vratiti ono što su uzeli. Oni smatraju da povećavaju. Vraćajući postepeno... A da nikada da je izuz koji je smanjen, čekajte, vi sada imate povećanje, penzioner dobije 150 dinara mesečno povećanje. Razumete? 150 dinara. A onda vam poskupi, ne znam, struja, poskupi vam ogrev, poskupi vam ovaj... I drugi neki izda, poskupila putarina, poskupila gorivo, znači sve to povlači jedno s drugim. Šta to onda znači? To je jedno zamajavanje. Ministar Vujović je prilikom usvajanja budžeta, isto i predsednik vlade, Vučić, je rekao da je ovaj budžet predstavlja preraspodelu. To čak i piše u obrazloženju. Na moje zaprepašćenje, ali mislim, zaprepašćenje inače opšte, jer su svi time zaprepašćeni da budžet predstavlja jednu preraspodelu. Šta to znači? Uzem od jednog, dam drugu. Pa kad se on naljuti, onda posle uzem od trećeg, pa dam onom prvom. I to tako ide, to tako ide u krug. Ova vlada loše zaista radi i sa njom ne možemo da očekujemo nikakav boljitak. Treba što pre da se promeni ova vlast i da možemo da očekujemo da nešto bude bolje. Kako građani da prepoznaju, znači, u opoziciji? Znate kako, ta mantra da su svi isti, izvinite, ja možda sam subjektivan, ne dozvoljavam poređenje, baš. Sa mnogima. Građani imaju pravo, javni funkcioner je dužan da trpi kritiku, ja se ne ljutim zbog toga, ali izvinite, ja imam pravo da kažem, ja se time ne slažem, smatram da nisu isti, nama je potrebna i promjena sistema, nama je potrebno da omogućimo građanu da on bira kandidata koji će ga predstavljati u Skupštini, da taj građanin sutra dan ima zazor, kad se vrati sa Skupštine, da treba se vrati u stambenu zgradu, kako će ga te komšije gledati, i šta će sa njima razgovarati, razumete? Šta će mu reći deca, šta će mu reći roditelji, šta će mu reći prijatelji, šta će mu reći kolege na poslu. Znate, kad takav sistem budemo, a imali smo, on je bio uspešan, razumete? Onda se neće ovo dešavati. Ovo je jedno sada političko tržište, da vi sada uložite u taj egomanični, kako bih ja rekao, ponekad imidž predsednika stranke ili trenutno predsednika vlade, i sada svi smo mi Aleksandar Vučić. Srbija pobeđuje. Koga pobeđuje Srbija? Srbija nikoga ne pobeđuje van granica. Srbija svuda gubi. Srbija pobeđuje samo sopstveni narod. A
jadna je ta država koja pobeđuje, znači, koja pobeđuje sopstveni narod. Znači, jedine spasu neposredni izbori. Ja smatram da je to, Srbija ima kvalitet, Srbija ima pošten svet, Srbija ima vredan narod. Ali ljudi ne žele da se vezuju na ovakav način za partije. Oni mogu da osnovi nešto novo. Razumete? Ali ta mantra su svi isti, to sam htio da kažem, to potiče od vlasti. Oni nameću to ljudima svakoga dana. Svi su isti, svi su isti, svi su isti, svi mi različiti, a svi drugi su isti. Znači, govore da se formira neki novi DOS, na primjer. Pa ljudi treba da se ogade izbora, zašto se formira novi DOS? Ne formira se novi DOS od opozicije. On postoji, ali u vlasti. A pogledajte koga Vučić ima u svojoj koaliciji. Pa više lidera bivših ima DOS-a njihovih, mislim, bliskih saradnika u njegovoj koaliciji, u njegovoj stranci, nego što su sada aktivni na opozicijnoj strani. Tu možemo i da pomenemo sadašnje probleme koje ima zapravo i zbog toga. Tako. I vi sada imate situaciju da će, na primjer, da vam kaže premijer, vi ste bivši režim, a u njegovoj vladi sede ljudi iz bivšeg režima koji su takođe bili visoko pozicionirani. Ja, recimo, lično nisam, bez obzira što sam iz DSS-a. Ali što sam ja kriv što sada ima neki ministar iz DSS-a u njegovoj vladi, koji je tada bio veći funkcioner od mene. Znači, on mu se ne gadi kao bivši režim da bude u vladi, ali zato opozicioni poslanici koji upućuju reči kritike, oni se i tekako na njih gadljiv. Ja imam možda atipično jedno za kriterijume ovih dana koji su aktualni na društvenim mrežama, u medijima, pogled jedan na tu situaciju. Na tu situaciju, zato što bez obzira na sve mane koje se upućuju Velji, posebno na trenutak kada to iznosi, ja smatram da je ipak dobro da se iznosi istina, pa makar da je to Velji uradio posle kasnog paljenja, da tako kažem, da je dobro da se sazna istina koliko toliko može. Velja priča ono što misli i ono što zna. I to je istina. I mi na to treba da obraćamo pažnju, a ne samo na to, znate, to je rekao Velja, pa onda ni istina me ne interesuje. Razumete? Kada ljudi koji nisu isti, pod navodnicima, kao svi političari sada, a ima ih u Smederevskoj Palanci, sad ćete ih sresti ovde, ispred vaše radnje, srešćete ih, koji nisu isti, koji su bolji, ali moraju da učestvuju u društvenom životu. Ako ne budu učestvovali, onda će biti manje više ovako kako vlast. Dakle, nisu, tako je, dakle, nisu isti, vlast to protežira, vlasti odgovara što manja izlaznost, zato što vlast ima mehanizme da svoju vojsku od 2 miliona ljudi, ili ne znam ja koliko, 1.800.000, 1.900.000, koliko su dobili prošli put na parlamentarne izbore, oni imaju instrumente da to urade, imaju lokalne samouprave, imaju državne činovnike, imaju automobile, imaju novac. Pa kako je moguće da danas Srbija, država, nema novac, nema, mislim, dovoljno para za razvoj. Lokalne samouprave su na kolenima, privreda na kolenima, građani na kolenima. Kako je moguće da samo Srpska napredna stranka u takvoj Srbiji ima novac i da kupuje glasove? Kako je moguće da se to neko zapita? I čime se to zaslužuju? Da li se možda taj novac obezbeđuje prevoženjem narkotika službenim vladinim vozilima sa područja Kosova i Metohije na područje centralne Srbije? Da li se time zarađuje novac? I mi sada takođe relativizujemo, poput s početka emisije, kad neko relativizuje, pa dobro, to je starica, umrla je njen sin, oni su bili bolesni, ona je matora, pa sad nema veze. Tako isto, isti ti ljudi relativizuju činjenicu da je službenim vladinim automobilom, meni uopšte nije važno da se u tom automobilu vozio brat državnog sekretara. Pa kao da se u drugim ne voze. Kao da se u opštinama ne voze. Rođaci, prijatelji, sekretari i ostalo. Voze se. To nije toliko problem. Problem je šta je taj sekretar prevozio. I koliko puta je prevezo vladinim vozilom, koliko puta je po nekoliko kilograma heroina prevezo. Razumete? Da li se stavlja akcenat na ovakve stvari koje... To je nebitno. Pa pazite, kakve veze ima? Pa dobro, možda je dečko bio u problemu, pa je trebalo da se preveze. Možda je bilo hitno, možda je bio bolestan. Nije strašno. I sada se slučaj tako zatvara što izađe Vulin, ministar, koji kaže, jedan besramni pajac u vladi, koji kaže, slučaj je rešen tako što, evo, čak nije ni razrešen državni sekretar, nego je podneo ostavku. Pa kao da je sada, pa znamo mi neke ljude u ministarstvu.
ljudi se kriju, ćute i pametni moraju se čuvaju. Pa kao da se oni prvi put voze tim vozilima. Znači, nije problem ko se vozi u njemu, nije problem šta je vozio i koliko puta je to radio. Dakle, kao s ovim decembarskim računima, nije to jedini mesec kada nas kradu, a i ovo nije jedini slučaj da se samo to kuhati država... ne primećujemo. Jeste, jeste. E tako. Srbija je naš kutak na ovo zemaljskoj kugli. Srbija je lepa zemlja, pretencijno da kažemo najlepša, svako za svoju tvrdi, čak i ovi u pustinskim zemljama kažu da im je zemlja najlepša, ali Srbija je naš kutak na ovoj zemaljskoj kugli, priznat, sačuvan, kako tako, oslabljen, narušen, politički, finansijski, što će se nadoknaditi. Finansija će se pre ili kasnije nadoknaditi. Ali neke stvari se neće moći lako da nadoknade. Zato je ta promjena, recimo, način obrazovanja ljudi, znači potiskivanje konvencionalnog sistema obrazovanja, a forsiranje ovog nekog brzometnog sistema obrazovanja. Nema ništa protiv toga. Mora se zaustaviti i može se zaustaviti. Može se zaustaviti. Kada predsjednik države bude odgovarao za da ima lažnu diplomu, on ima lažno školovanje, pa gradonačelnik da objasni, pa guvernerka, pa ministar policije i tako dalje, da ne govorimo drugo. A na lokalnim samoupravama, pa to je neverovatna stvar. Pazite, zašto bi neko išao na konvencionalni sistem studiranja gde je teže, duže, skuplje, ako to sve može iz nekog komoditeta da završi. Znači, to može da se promeni. To nam nije od Boga. Razumete? To možemo sami da uradimo. Tako da, kažem, tu našu Srbijicu možemo da organizujemo bolje, manje da nosimo kući, više da ostaje tamo gde treba da ostaje, budžetima, da brinemo o ljudima, da brinemo o mladim ljudima, da ih školujemo i da ih naučimo da vole i da vode Srbiju. Tako. Ja sam optimista i da to može da se uradi. Eto kažem, u sve te probleme koje Srbija ima, mislim, ima načina da se to, ima načina da se problemi rešavaju ili izazovi, kako se to danas kaže, a to niko drugi neće raditi sem nas. Razumete? Neće nam niko spolja urediti državu, a da mi sedimo na divanu i na dušeku sve duvan pušeći, kako kaže epska narodna, epska pesma. I čekati ću. Jeste, i da to čekamo. Dakle, moramo da se time bavimo i verujem da zaista može da bude. Pa evo vam primjer jedne velike plane koja je u moru problematičnog poslovanja opština ipak u periodu 15 godina imala jedan kontinuitet postepenog razvoja, stabilnosti, brige, ažurnosti i tako dalje. I sada ako se to pokvari, šta sada, ko je kriv? Amerikanci, Rusi, Nemci nisu. Znači, mi smo krivi. Znači, ne treba do toga da dolazi. Malo više poverenja, malo više sloge, rada i sigurno da to može da se promeni, ali ako budemo sedeli kod kuće, neće se ništa promeniti.